Pitali smo naše sugrađane kako komentarišu odluku da se zabrani prodaja benzina vikendom da bi se smanjio broj pijanih vozača. Da se zabrani prodaja benzina, jel? Vrlo šaljivo. Da bi bilo manje pijanih vozača. Pa onda bi... Ne, ja bi i dalje da se prodaje i da se malo popije. Jok. Pa ne znam o čemu se radi. Prodaja benzina vikendom. Bez obzira na to što ona moja kanta stoji ispred. Mislim da je to okej, sasvim. I neće da troši ništa, pa ni benzin. Pa ne mislim ništa, mislim da treba da se prodaje gorivo stalno. Šta da radimo, tako je kako je? Pa što da ne sad? Skupe taksi, ali ne bi ništa promenilo to džabe. Treba ostaviti kola na parkingu, a ne smanjiti gorivo. Pa ne znam da li je to dobro rješenje. Prosto svako ima svoju odluku da li hoće da pije, da li je to vikend ili ponedjeljak, petak. Nisu uvek prazni rezervari, pa da. Je li tako? Pa meni je to potpuno bez veze. Jok. Radio